Skuvali smo supu, juneću supu, u ovom slučaju su juneća rebra, može i rozvratna. I sad od tog povrća, od krompira, šargarepe i mesa, pravimo rinfleš. Znači sad smo sve tu lijepo izgnječili i pomiješali i da nam to ne bi bilo suvo, pravimo sos. Pravimo crveni ili beli sos, što kažu deca, crveni od paradajza, a beli od mirođije, ali sad je zimsko doba, tako da ću ja da napravim od rena. Na malo masti, pa ću masa stavila, dodala sam 2 kašike gustina koje sam razmutila u jednoj šoljici vode i kuvamo kao za puding. Zato smo uzeli gustin da nam ne bude teško na stomaku, jer kad uzmemo brašno, kad se onako uprži, ume da bude gorušica. Sad se to lepo zgusnulo i dodajemo 1-2 kašike rena. To ćemo lepo da promešamo. I naš sos je gotov. Deca uglavnom ne vole ovako ljuto, a ovako mi stari volimo. I sad lepo to kad se ukuva, prelijemo preko ovog mesa što smo izgnječili i rinfleš gotov.